Veliki pozdrav, Crvena zvezda je ubedljivo poražena u Ljubljani. U utakmici koja odražava ozbiljno suženje svesti, ja bih rekao pre svega uprave Zvezde, čitaj onoga koji stoji iznad uprave Zvezde. Svaka logika ovozemaljska nalaže da tim koji ima toliku zalihu i koji ima retko nepovoljnu kombinaciju evroligaških utakmica, jednostavno žrtvuje ovu utakmicu. Odmori sve nosioce igre i odigra utakmicu kojoj jednostavno nema potrebe za ovakvom potrošnjom energije. Drugo poluvreme večitog derbija je ovo najavilo. Zvezda je na krilima podrške sa tribina, na krilima iznenađenja koje sa sobom nosio Gillespie i na krilima impresioniranosti određenog broja igrača Partizana atmosferom u Beogradskoj areni, koja ovoga puta nije bila prijateljska, napravila zalihu, ali drugo poluvreme je pokazalo da je Zvezdu stigao umor igranja druge utakmice u tri dana u dva grada. I to što Partizan nije uspeo do kraja da se vrati, pa je onda u finišu nabildovana veštački ta razlika na 16 i stvorena lažna slika, pametan čovjek bi video drugo poluvreme večitog derbija i video to simptom ozbiljnog umora. Da Crvena zvezda dva dana nakon toga ili nepunih 48 sati nakon toga putuje u Ljubljanu. Iz Ljubljane ne znam da li se vraća za Beograd, pa će da putuje za Francusku, iz Francuske za Italiju. Razumete, prosto retka kombinacija da praktično dve nedelje za redom imate dupli evroligaški program. I Zvezda kao blesava danas igra na krvi nož 40 minuta za neku sujetu, za ne znam šta, i na kraju 96-86 poraz. Na poluvremenu se videlo da Zvezda nema energiju. Znate, sinoć je Denver izgubio od Orlanda, druga utakmica Denvera back to back, dakle putovali San Francisco, došli u Denver, vodili ubedljivo nakon prvog poluvremena, ali znate, kod tih back to back utakmica nije problem prvo poluvreme, problem je drugo poluvreme, i u drugom poluvremenu timovi padaju. Ako možeš da pobediš, možda pobediš zato što u drugom poluvremenu ne padneš i uspeš da sačuvaš prednost koja je u prvom poluvremenu. Zvezda je tako izmoždena ušla, kažem, u prvo poluvreme da je bila u ozbiljnom deficitu i neko normalan bi makar tada povukao ključne igrače. Vi imate Teodosića koji iskrene zglob, pa traži da se vrati, pa levo desto, čovjek bre puni 36 godina za dva meseca. Njemu bre Čović treba da odštampa, da bre billboard na ulazu tamo bre u Železnik ili gde treniraju, čovječe, sa njegovom ličnom kartom, sa crveno podvučenim datumom rođenja. Čovek gura kao bizon i sad hramlje nakon toga. Zvezda oterala Šahbaza, najskupljeg igrača, stavila dete od 18 godina da igra po 20 minuta Euroligu, već na drugoj utakmici se povredio, na mesec i po dana. Ovaj igra na utakmici koju Zvezda da je izgubila 100-0. Šta? Drugi poraz, dve pobede, dva poraza manje od Partizana i TC Devita i tako. O čemu mi pričam? Znači, Zvezda potpuno suicidalno, i to ne može da bude do trenera. Nije trener isisao iz palca 20 minuta za Topića sigurno. Niti je trener rekao, aha, sad ja idem na krvi nož da održim, da ja budem, šta imam, jedan poraz, ja ne dam nikome da me pobedi i tako dalje. Znači, tu hijerarhija, ja sam to govorio i nakon Partizanovih ovih ABA poraza, hijerarhija važnosti takmičenja u Zvezdi nije ustanovljena. Mene boli uvo da li će Partizan da pobedi sad Krku ili da izgubi, mislim, razumete me. Ništa me manje ne zanima u životu, osim činjenice da na kraju te utakmice u Partizanu niko ne bude povređen i da u naredne dve utakmice koje Partizan čeka u Euroligi, Partizan uspe da odigra dobro, da uštine makar jednu pobedu. Mislim, jer me razumete. Nemate tu hijerarhiju i jedno silovanje, razumete, i ono sve kao Tantalove muke. Taman da uhvatiš, ono ti se izmakne. Tako da, Nebojša Čović da peva sada, nakon ovog samoubilačkog meča,
koji, kažem, sav zdrav razum bi nalagao da bude žrtvovan i bačen. Da se prekomanduju petlići, nem pojma, omladinci i zvezde, da pola tima budu omladinci koji će da igraju ovo. Ne znam da li su licencirani, mislim, prosto govorim onako. Razumete me? Ili kraj klupe, Ristić danas treba da ima 30 minuta. Ovaj Tobi što je ni igru u večitom derbiju 30 minuta. Bolom boja sa skrkanim prstom, oni danas ganjače dok nije dobio petlični grešak, dok nije izašao. Može Čović da peva ako do kraja sledeće nedelje bude imao manje od 3 povrede. Evo sad vam kažem. Nakon ovakvog ludačkog ganjanja, ne znam čega, nove mladosti Teodosićeve, valjda, šta? On ne sme da izgubi ništa. Smešno, bre, ljudi, prosto, znači, to je to i, mislim, vidi se iz aviona Zvezda umorna u drugom poluvremenu već večitog derbija. Na svežinu, na navijače, na Gillespija, na nesnađenost Partizana, oni su tu utakmicu dobili. Partizan u drugom poluvremenu počeo da koristi njihov umor i bio blizu toga da se potpuno vrati, da im 20 poena poništa. I umjesto da izvučeš pouku iz toga, ti ganjaš nešto i na kraju, šta si dobio? Izgubio si utakmicu, izudarano pola tima i sad, paži, Asvel i Milan, razumeš, Zvezda ko izgubi te dve utakmice, Zvezdina evroligaška sezona je gotova. Gotovo. Mogu da idu da pecaju. To je ta neka cela priča, ti si u nekom zaostatku, napravio si neki momentum, umjesto kažeš, pusti bre, ovo bre, imam 3 pobede prednosti, u jednom drugorazrednom takmičenju, oni jure na krvi nož, sad kažem, manje od 3 povrede ako budu imali do kraja sledeće nedelje da peraju u Zvezdu. Tako da ne glupo čitati Cedevita odmornija, ova, jeli, osvežavajuće piće Olimpija odmornija, kada ti imaš tim umoran koji u prvom poluvremenu ne može da igra, pa pametan čovjek kaže, bataljuj, garbage time, baci utakmicu, gotovo. Utorak treba da budem u Francuskoj, must win utakmica protiv tima sa dna kace, koji ako izgubiš, to ti je kao dve da si izgubio. Jer će svi ovi ostali iznad tebe vrlo verovatno pobediti taj vas Asvel. Ma jok, oni ganjaju, ovaj ulazi. Mislim, Teodosić će biti kraj Crvene zvezde u ovoj sezoni, ja vam kažem. Njemu ne može se kaže ne. Ne može Janis da mu kaže, iskrenuo si zglob, ne može da uđeš unutra. Ne može, ej. Ne. On sam sebe uvodi. Jako će da košta ova utakmica, i ako je Zvezdina, dobro, meni super. Vidite. Ja ne mogu da verujem šta gledam. Tako da možda se desi da nakon dve pobede i nekog preokreta sezone u najavi, ovo ludovanje u Ljubljani bude početak kraja evroligaške sezone Crvene zvezde. Zapamtite šta vam kažem. Ti dođeš u situaciju da čovek koji ima skoro 36 godina, koji ako se povredi, imaš ovog malog Chili Willija kao jedinog playmakera, šta, igraće Nedović playmakera, nemaš igrača više, otero si najskuplje pojačanje, doveo dete koje se povredilo na drugoj utakmici, onda se povredi, šta Zvezda ima da igra? Da se uhvati za uši da igra. Tako da je to rasulo u klubu potpuno i mislim da ide od ozgo na dole i da je ovo jedno od većih samoubistava koje sam imao priliku da gledam u zadnjih godinu dana kada je reč o košarci u američkoj ili evropskoj. Eto. To je to za ovaj izveštaj. Hvala vam na pažnji i prijatno.